Bez blagovremenih informacija nema pravih informacija, već dezinformacija, rekao je danas na prijemu za predstavnike medija gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Hvala vama iz medija i ovih dana se pokazalo koliko je važno da imamo informacije iz prve ruke i da imamo medije sa lokala i izveštače na republičkom nivou, jer ja sam stava da ako nemamo pravovremene informacije i istinite informacije, onda imamo dezinformacije. Imamo ljude koji šire paniku na društvenim mrežama, ali to je bilo ovih dana, a inače hvala vam što ste izveštavali svakodnevno sa naših aktivnosti. Ja mislim da je ova godina bila dosta uspešna. Ja mislim da mediji dobro izveštavaju da onaj ko želi da ima informaciju, informaciju ima. Vasić je rekao da je saradnja sa lokalnim, regionalnim, ali i nacionalnim medijima bila dobra tokom ove godine i da su on i njegovi saradnici uvek otvoreni za medije. Tako da ja mislim da Piroćanci mogu da budu zadovoljni izveštavanjem naših medija. O temama može da se diskutuje, ali to je već stvar uređivačke politike i ja sam siguran da svaka medijska kuća svoju politiku uređuje prema tome da bi bila i čitanija i gledanija i aktuelnija, a to je već sad stvar i urednika i sposobnosti novinara da organizuje teme. Zaista, mi smo otvoreni za medije, svi mi, ja i moji saradnici. Naš zadatak je da informišemo građane, a kako će se to posle prezentovati? E, to je sad stvar zaista i pitanje nekih novinarskih kodeksa i kulture. Iz gradskog budžeta za iduću godinu planirano je 35 miliona dinara za finansiranje projekata medija. Vasić dodaje da je svestan nezavidnog finansijskog položaja medijskih radnika i nada se da će se to promeniti. Čini mi se da na nivou Srbije najniže zarade imaju u tekstilu, u ovim maloprodajnim radnjama i u novinarstvu. I kako će se to popraviti, ne znam. Što se nas tiče, mi svake godine malo više iz budžeta izdvajamo za medije, ali čini mi se da se ostali prihodi medija gube, a da se troškovi gumilaju prema, ne znam, agencijama za ko zna kakve regulative, prema REM-u i već ne znam prema čemu. Pirotski mediji svakodnevno su pratili događaje koji su važni za građane i pratili rad lokalne samouprave, javnih preduzeća, ustanova i organizacija. Vasić smatra da je ovu godinu obeležila izgradnja otvorenog kupališnog kompleksa, a za investicije je izdvojeno oko 900 miliona dinara. Budžet je realizovan sa 98%, dodao je Vasić i poželio svim radnicima u medijima da iduća godina bude uspešnija.